Dobar dan. Ja sam Engles i danas ja ću te kuviti shepherd's pie. Ja nemam ništa bolje da radim i ko gledati ovo, verovatno vi nema ništa bolje da radite. Ajde, počnem. Ja ću te pokažem šta mi trebamo. Evo, 3 krompir, to je 500 gram mleveno meso. Ovo je svinski i teletinja. Jeftinije ako ima malo svinski. Malo puter, malo sir, 2 beli luk. Pa ja ću da koristim malo lute papriče. Ako ti ne trebaš lute, onda ne koristi to. Važno je Worcester sos ili Worcestershire sos. Ti može tempo i sve ima to. Mali sol, 2 luk i paradajz. Ajde. Prvi ja ću da počistim krompir. I onda ja ću te stavim za 20 minut. U 20 minut kad počne da bude vrela voda. Sad, 2 luk očisti. Znaš šta, ja kažem 2 luk, ali ja jako volim luk, bolje 3 luk. Bolje 3 luk. Kako ja mrzim da čistim luk. Sad odsečem luk na male, ovako. Pazi prsti, da ne ide u bolnicu. Ovo obrok je baš engleski obrok, zazovi shepherd's pie. Shepherd je čovjek ko čuva ovca. I ovo pita mora koristi meso od ovca. Ali meni ne sviđa meso od ovca, onda ja koristim teletina ili junetina. Onda nije više shepherd's pie, onda je cottage pie. Cottage je neki
mali kući. Onda mali kući pita. Mi pravimo mali kući pita. I ovo obrok je jedno od moje omiljena hrana. Evo, i dve, pa ne sluši kako ja pričam, ja ne znam pa drže i to i dva beli luk. Jo, sad ja počnem da plaćam, jo, mrzim ja luk, čekaj. Jo, jebati. Evo, dva beli luk. Stani tu. Ja sam zaboravio. Čekaj. Grašak, treba grašak. Jo, moram imati grašak. Ja, još jedna stvar. Šangrepa treba. Čekaj, ja ću to... Jo. Malo ulja. Jedan kašika ulja. Malo više. Jedan kašika ulja. Stavi na jako malo. I samo budne. Šangrepa jedna. Jedan. Pa šangrepa, onda jedna. Jedna šangrepa. Samo luk da bude lepo mekano i žuti. Mekano i žuti, to je rekaj. Kako ja pričam srpski. Mekano i žuti. Sad ja stavim meso. Vidi kako ja lepo stavim meso. I onda mora kuba meso da bude brown. Ja ne znam reći, u engleski reći je seal. Seal the meat. Srpski ja nemam pojma. I ja nemam nikog da pitam šta je reći za to. Onda samo pa volim ja srpski hrana, ali ja sam Englez i onda ja sam bio ovdje dugo i onda ja jako hoću moja hrana. I ja mislim ti Srbina ćete voli cottage pies, ima meso, ima krompir i ima svinja. Sve šta ti voliš.
Evo vidi sad počnem da bude brown. Kako je krompir, krompir su lepo. Ako moj deca gleda to, deca moj, ajde vidi kako je lako. Ti možeš napraviti sam ovo. Ne treba samo da kupi od McDonald's i Kentucky Fried Chicken. Ti možeš sam napraviti ovo. Sad ja ću da bacim šangarepa malo. To je jedan šangarepa. Šangarepa. Mrkva možda. Ne znam. Mrkva, šangarepa. I grašak. Ja ne volim grašak, ali treba grašak. Malo soli, malo sol, evo jedan, možda dva, dobro. Biber malo. I Worcester sauce. Worcester sauce ja stavim jedan kaši keksa. Jedan kaši keksa Worcester sauce. Paprikors. Lijepo. I sad sok od Paradise. Oko 500 mg. Ej, znaš šta? Pa ja, može stavi crno vino, ja ne znam da stavi ili ne da stavi. Ajde, stavi malo. Može malo crno vino. Crnogorski crno vino, evo malo. Opa. Ovo je Srbija. Mora neki alkohol. Dobro. Sad smanja. Ja ću to pokriti. Ovako za 15 minuta,
sad ovi počet, onda sad 15 minut, od sad 20 minut. Ostavi sve 20 minut. Dobro? Dobro. Da. Ja sam upalio rendra. Ja nikad zna koji broj da stavi rendra. Moj rendra nema broj, onda ja stavim da bude oko 200. Ajde 200. Čekaj, to je to. Šta? Sir. Evo sir. Malo. Kako ja volim sir. Znaš što mi treba? Ne, čekaj. I onda ja ću da koristim ovo. Prvi malo puta i ja uvijek mažem malo puta da ne lepi meso i to je lakše da očisti. Posle. Evo, to je to puta. Ja nisam stavio, kako se zove, luti papričica, ja nisam stavio to, zbog ja sam da probao ovo obrok na komšije i komšije ne voli luti. Komšinica, nije komšije. To je spremlja, ti ideš tamo, ti tamo. Jo, znaš šta? Znam ja što si ti. Živjeli? I znam odakle si. Lijepo. Al ne znam šta si čekala na sad. Kaj si je najbolje? Tražio sam te. Šta ja radim? U snovima i pjesmama za tvojim imenom. Sad baci voda. Ti si tu i živa si krasiva. Evo sad nema voda. Znam ja ko si ti. Malo sir. I znam odakle si. Al ne znam šta Malo puta. čekala do sad. Tražio sam te i među zvijezdama Malo sir. dosirao I malo mleko. noćima. A ti si tu Živa si krasiva. Jo, to je rakija sad radim. Krasiva. Evo puštat ću tri putu vazduh. neka pitaju gdje se to slavi. Uči takav je red. Krasiva. Dobrodošla si U život moj. Krasiva. za još godina. Ja sam pokaže Zdravka u ovo recept. On kaže, jo, on voli. Ako Zdravko voli, onda svi će voli. Majke me. Moje srce je to. Jel' tako? Tako. Tako je. Šta sad? Aha. Znam ja ko Se ti i znam odakle si. a nema nje, te nisam tražio. A tu vidiš vanjski kusije. Ode, evo, tu vidiš. A ti
si tu i živa si krasiva. Krasiva, dobrodošla si u život moj. Krasiva, će evo pucat ću 3 put u vazduh. Evo, ovako. I onda, ajde, malo Zdravko, ja vidim, sad Zdravko pošalje mi poruka. Stavi krompir piri gore, ovako. Evo, sad to je to. I onda i uvek stavim malo sir gore. Jo, kako je lepo. Kao šengarepo. Sad ja ću stavim u renra ja ću da stavim za 35 minut i onda vidit ćemo. Treba da bude lepo brown gore. Onda ja ću da daj 35 minut i vidit ćemo. Evo. Sad ja ću da počistim kuhinja. Dobro, pola sat, 35 minut bio na renra. Sad ja ću da izađem od renra i vidit ćemo kako je. Evo, lepo brown. Joj, kako je dobro. Kad je lepo i brown gore, vidi. Dobro je. I to je to. To je engleski shepherd's pie, cottage pie, živeli pie. Sljedeći put ja ću da pitam komšinicu da pomoći meni. Mi ću da pravimo indijski curry. Ajde bre, čuti malo. Žuri naše, smišlja smo imena. Sljedeći put mi ću da pravimo neki indijski hrana, indijski i engleski curry, ali ja ću da treba pomoć od jedan komšinica, zbog ona zna da pravi testo dobro. Ajde, živeli. I prijetno.